Neko je od kamena, neko od glije. Ja, srebrnim sjajem plene. Ja sam od izde. Ja sam marina. Ja sam varljiva morska pena. Zone od gline, zone od mesa i sanduk i kamen nad grobom. Sred mora sam krštena i trajem. Jesam. Večno u letu sa drogom. Samovolja moja će probiti svuda, i mreže, i srce svako. Ukroti da čikove kobrđa luda, načini me zemlje na prah. Nov talas i vaskrsnem ja, razbijena o kolena vaša gorska. Pa živela pena, ta vesela pena, ta visoka pena morska.